Ja volim svoj dom. On se sastoji od jedne velike sobe koja pripada samo meni i mojim roditeljima, zatim od jedne slične prostorije u kojoj nažalost stanuju tatina sestra Teča i moja sestra od tetke Svetlana. Najpodlija osoba od svih koje znam. Tu je onda veliko predsoblje, najlepša prostorija u našem zajedničkom stanu u kome živi moja baka i kroz koje neprekidno prolaze svi, lupajući nogama i treskajući vratima. Baka na nesreću ima jako slab san, pa se trza na svaki šum. To si ti, Zorane. Imamo takođe i salon, za koji tata tvrdi da ne služi ničemu. Baka tu drži svoju šivaću mašinu, koju je donela sa sobom u miraz kada se udavala za onog. Dedu nikada ne oslovljava imenom, nego tako zamenicama. Ostale prostorije, kupatilo, klozet, antre, špajz i kuhinja su zajedničke. Njih koristimo na smenu i na parče. Za kojim se slobodno može reći da je moja najomiljenija prostorija. Kada se za slavu, Božić ili nečiji rođendan pripremaju kolači, baka mene uvek pusti da oližem lonce, kašike i varjače, da izgrebem plehove ili oližem lupalicu za šlag. Moji roditelji su umetnici. Mama je balerina i vežba u pozorištu, ali tata nema gde, pa je primoran i pored toga što nam je soba u kojoj živimo jedini životni prostor da baš u njoj svira. E, svi ćemo lepo poludeti! I onako niste sasvim čitavi. Šta si rekla? Prostakuša. I jadno dete, pored onake majke. Ma čim je ona balerina, to... Inače, između nas i tetkinih vlada, kako to kaže tata, stalno napetost. Za razliku od mame, on tvrdi da nema tog nesporazuma koji ne bi mogao da se reši mirno i na lep način. Stojane, izađi napolje. Šta hoćeš? Hoću da raspravimo šta je to moja žena i kakve primedbe imaš na njeno ponašanje. Ma, ostavite nas na miru večerno! Pa šta ako sam balerina? Ajde, završite već jednom primitivci, jedni bezobrazni! Deći! Ko je bezobrazan? Molim! Bezobrazni, nevaspitana, nevaspitana, jeste, nevaspitana, šta se dereš, Beto, šta se dereš, pa ne možu da spavam od vas, pa ne možu da spavaš, kad ne razumeš šta je to umetnost, ja se ne razumem, ja sam te prva, bre, otelo, podržite mi jasno šta je, pale sebe, pale si videla šta je, vidiš da priča, nemoj, pa ne, a ti si nevaspitana, idi u spavu, pa nemoj, neću, a ja mogu ovde, ovo je neutralna teritorija, jeste, ovo je jasno, ovo je jasno, ovo je jasno, mislim da je dosta. Treba da pečemo paprike za zimnicu. Posle tog, rekao bih, uobičajenog okršaja, mama i tetka su kao da se ništa nije dogodilo, celo to popodne pekle paprike. Ali tata je, zgađen celom tom situacijom, izneo iz našeg doma svoj klarinet i više ga nikad nije vratio.